Gostu u studiju SOS kanala Plus i Mirko Puzović, jedan od naših najpoznatijih boksera. Kad kažem naših, mislim i na jugoslovenske, a i na srpske. Mirko, baš ćemo onako da pročešljamo celu vašu karijeru koja je vrlo, vrlo interesantna. Osvojili ste pregršt medalja i uopšte imali ste jedan vrlo zanimljiv sportski život. Sada kada vratimo film na početak ili ako bih ste recimo rekapitulirali vaš život, da li ste zadovoljni onim što ste uradili kada je sport u pitanju? Pa naravno, zadovoljan sam sad što ja što je žal ostao što nisam baš došao do samog vrha. To je već neka druga stvar, ali zadovoljan sam. Karijera mi je uspešna, ja bar tako mislim. Vidim i ja i po ljudima koji su u mom okruženju, koje ja poznajem i oni to cene što sam ju radio, tako da ne žalim se, neću da kažem da... Naravno da uvek ostaje žal što niste postigli više, ali prezadovoljan sam. Vi ste rođeni 1956. godine, negde sam pročitao da ste rođeni u Aranđelovcu, negde u Kragujevcu. Ja sam Kragujevčanin rođen u Aranđelovcu. Ja sam rođen u Aranđelovcu, imao sam 4 godine kad smo moj otac preselio, kupili smo kuću u Kragujevcu, tako što je da ja sve što znam i sve što me veže, veže me za Kragujevac, zato što sam bio mali, ja se toga ne sjećam. Da, rodio sam se u Aranđelovcu, ali odrastao, živeo u Kragujevcu. Većina dece tog perioda je volila sport. Šta je bilo najaktuelnije kad ste vi bili mali? Znači, to je početak 60. godina, sredina 60. godina. Pa, kod nas u Kragujevcu tada je bio u ekspanziji fudbal. Tada je Radnički, ja mislim, 69. 70. godine ušao u prvu ligu u fudbalu. I, naravno, pošto je Radnički Kragujevac je bio mnogo jak u boksu u bivšoj Jugoslaviji, mi smo bili do tada, tada kada sam ja se uključio, taj boks, kada sam ga zavolio, bili smo... Mislim da smo četvorostruki prvaci Jugoslavije bili osvajači kupa. Tako da smo imali najboljeg boksera Jugoslavije do tog dok se nije pojavio Parlov po imenu koji se zvao pokojni moj trener Dragoslav Jakovljević. Tako da, eto, ja bi mogu slobodno da kažem, bez to znaju svi Kragujevčani, da je Kragujevac najpopularniji, najviše šampiona dao u boksu i najviše titula su osvojio Radnički Kragujevac u boksu. U onoj velikoj zemlji. Što celoj priči daje potpuno drugi tok, što bi se reklo. Možete samo da nam pomenete još neke od tih boksera koji su tada bili dominantni u Radničkom i koji su bili poznati i koji su bili prvaci? Pomenuli ste Jakovljevića? To je vreme kada ja njega nisam zapamtio, nisam ga ni gledao jer on prekinuo. Onda to je bila ekipa, bio je Sorgić. Međutim, ja pamtim drugu ekipu koja je bila prvak Jugoslavije koju sam ja ispratio kao dete, kao klinac koju sam gledao, preskakao one ograde da bih ušao da ja to gledam na stadionu gore, pošto mi u Kragujevcu halu, nismo imali halu sportova, bioskop je bio isto mali da bi to bilo, interesovanje veliko, pa smo mi organizovali to i da je Radnički to organizovao na košarkaškom ili kad je veće interesovanje na fudbalskom stadionu. Tu je onda posle tu postao... Ekipa je bila Marković, Dučić, Sloba Jovanović, Mijajlović, Todorović, Isajlović, sad nekog zovem Bašić i jedan od tada najboljih uopšte u istoriji kod nas, po meni, teškaša, naš Nenad Matejić, Dule Marković, bilo i dosta, ja sad ne mogu da se sjetim sve. To su meni bili idoli, ja sam samo dosegao da poznajem boksere, one koje ja gledam i oni su za mene bili najbolji. Tako da mi je to ostalo. Znam ja... I koji su protivnici, pa je tada bio Belić, pa mislim, boksuje neko iz Radničkog protiv Belića, protiv Vujkovića. Bilo je to jako vreme, vreme boksa, kada je boks Svete Jugoslavije, kada su u svim gradovima, u svim mestima stadioni bili puni. Ako se ne varam, mislim da je boks uglavnom bio popularniji u manjim gradovima. Evo sad nešto razmišljam, dobro, bio u Beogradu, bio Radnički, ok, Partizan i tako dalje, nešto Zagreb i ovi veći gradovi nisu imali, uglavnom su bili manji gradovi. Da, to što se tiče drugih republika, kod nas nek, to se nije osetilo. Mi u Beograd, da, ali Beograd imao jaka zvezda je bila kao zemlja. Jak je bio Partizan i Radnički Beograd. Tako je. Znači, to se da ne priča da su imali, a ja to aj sad ne kažem lokalnih, nego manjih klubova, poput Sinđelića, Čukaričkog, pa se onda pojavi i Novi Beograd, pa Novi kolektiv. Pa bilo je ono, Beograd isto, narod i u Beogradu voleo boks. Mi smo imali, vi to znate odlično, gradonačelnik Beograda, Branko Pešić, on je gledao ne zlatne rukavice, prvenstvo Jugoslavije, sve što je postavio u boksu, on je toliko volio gledao. Tako da je bio vrlo interesantan sport. Kako je došlo do toga da se bavite baš boksom?
Pa ja vam opet da se vratim, već sam vam rekao da sam ja volio da gledam i uvijek sam gledao, pa sjećam bio neki profesionalni med, Ivan Prebek, Bogšuk, ne znam ni kako su uvijek zaboravio, sam mali bio, ali sam volio da gledam. I onda sam, bio sam dobar atletičar u školi, smo na nekim, u stvari na gradskom takmičenju u Kravicu, u Šumaricama, gore u nekom krosu, ja stignem drugi, pa me onda uzmu neki atletski klub Partizan i bio sam vrlo talentovan kao atletičar. Međutim, na krosu u borbi u Beogradu te godine, šta ja znam, sad zaboravio sam da li 70. godine, ali ne znam tačno koje godine, u stvari znam, 71. godine tada, razbolio se tako da sam jedva preživio, dobijem upalu pluća, vodu na plućima, da sam jedva preživio. Poslije tog oporavka, pošto sam ja poticao ne iz baš bogate porodice, nas je bilo sedmoro i jedna plata, onda sam donosili mi šta znam, malo meda, malo jaja, kajmaka, šta ja znam da se oporavim. I ja se oporavim i počinem, ne odem, odem na, naravno, atletiku, radi se, možda sam bio 3-4 dana i odem da treniram boks. Kako sam boks počeo treniram, vrlo zanimljivo, zato što sam, bila je nedelja i boksao Radnički Crvena zvezda, bioskop Šumadija, nemamo mi hale u Kragujevcu. To je jedno mjesto, hala, ovaj sala, bioskopska koja možda primi otprilike 1000 ljudi, ali tad nisu postavljena još ni sedišta. Nego je to u izgradnji, dole rizla neka prašina, pa onda se tu baci voda, narod uđe, a ima ih, može 1000, kad imaš 1000 za sedenje, a mogu da stanu i dve, ja ili jedan drugom sede na glavu. Tako da je to bilo vrlo zanimljivo. Ja nisam mogao da uđem. Pošto ima tamo gdje je toalet, ima, on je napravljen, tako deluje sa strane. Ima neke šestougaonice, tako nešto kao rezbareno. Ja se provučem kroz to, malo se udarim u nogu, i uđem i, naravno, niko me nije uhvatio, sam bio mali dete, i uđem da trenam. Međutim, vidim ja jednu grupu i priđem tu gdje se ulaz za halu, za bioskopsku salu, gdje će meč da bude. I vidim jedan dečka koga znam, mog druga, koji me kasnije kum bio, pokojni neki Čopa Mirić moj, nije neki nego moj kum Čopa. I ja ga pitam, pa kako to, rekao, ti ulaziš? Ja nisam imao pojma. Pa kaže, mi treniramo boks. Pa rekao, mogu ja. Kaže, super, rekao ja. I ja odmah prekinem atletiku i odim na boks. Uđem tamo, vidim ono stalo, što ja nemam pojma. Joj, završili mi imamo kupatilo. I ja nisam mogao da verujem, ja nemam ni kupatilo. Bar ću treniram, bar ću se kupaš. Sve lepo, džabe, možeš se kupaš koliko hoće. Tako da uz mala kao da je anegdota, ali to je istinito. Istinito bilo, ja se toga ne stidim, nego ponosam na toga. Imam ja sad kupatilo. Šalim se, ali stvarno je bio neki osjećaj i volio sam Boga. Ja sam sve mislio, uvek, i kad sam gledao tada, da ja to mogu, da, lepo, daj vam primjer nekoga, naprijed, nije bitno ko ime. Mogu ja, ali ja bi to bolje, kao ja bi. Pitanje je da sam ja ošto to nekad ikada i demonstrirao to bolje, ali ja govorim, tako sam ja u glavi to zamišljio, taj boks, pa i na kraju sam ga napravio nešto, da li je bio boks, da li je bio, ali nešto van pravila onih bokserskih, da to je strogogarda, kažem, to je moj početak. Naravno, bio sam savjestan, neverovatno savjestan. Ja sam bio, mislim, smijem da kažem, moja karijera je završena. Ja sam čovjek koji nisam mnogo, kaže, pa znam, jeste, tačno. Ja znam da imam oboje, zoboje. Ja sam toliko volio, zavolio boks, da ne znam da je najljepša žena na svijetu bila, da mora da budem sa njom ili da odim na trening, ja bi otišao na trening. Takav sam bio na treninzima, trenirao i radio. Međutim, živio sam isto opušteno, ono, kao da nisam bokser. Kao sav normalan svijet. Ona je misli što ima kao sav. Znači, apsolutno kao, vi ako treba, pušio sam, sada ne pušim, evo već ima 3 godine, ali to isto govorio, meni treba da sam ranije. I volio sam i da popijem sa društvom, da izađem, kao, baš ono, bukvalno živio. Ali, opet ponavljam, rad, rad, rad i samo rad. Trenirao sam manijački. Dobro, vi ste u stvari možda se čistili, ako mogu da potrebim taj izraz, činjenicom, tim treningom, ako ste već i pušili i pili, što ne bi trebalo. Iako u tom periodu nije postojao klasičan profesionalizam. Vi ste bili amateri koji su se trudili da budu što bolji, ili tako? Naravno, boks je bio od uvek amaterski sport, kao i sada. Sad, evo vidim, pa juče, pa mi kad komentarišim, kaže, bio profesionalizam. Pa da oni, bokser je bokser, to što je... Ili šta ja da vam kažem, sad ste u mantilu radnom ili niste u mantilu radnom, to je bokser. Vi ste čovek uvek, ili sa mantilom ili bez mantila. Tako i ovaj ovde, boks, nema tu nike razlike između toga. Kada ste počeli da boksujete za prvi tim?
Pa za prvi tim sam počeo, ja, 73. godine, ja sam imao tada 17 godina i odim u Prvenstvo Jugoslavije u Osijeku. Isto je vrlo zanimljiva priča, jer tada, tu se pojavi ekipa za ono, verovali ili ne, za Ripi, neverovatno. Tu se pojavilo, pošto vi pratite i znate, ali verovatno znaju svi naši gledovi, stariji naravno, najjača ekipa koja je kasnije osvojila jednu, ne znam, nisam brojio, mogu bi da saberem, to ne bi mi, ali nije bitno, 20-ak olimpijskih, svjetskih, evropskih medalja. Pogledajte samo imena, kad ja prvi put srećem ljude, eto sad malo pre sam došao Mijo Perunović, tu je zajedno mi tu to komentarišemo, radimo, i ja mu kažem, idemo, znači, papir kategorija, papir kategorija, ja sam bio teži od njih, ja sam boksao u 51 kg, a u 48. Šaćirović, Mijo Perunović. I boksao jedan protiv drugog. 51 kg, boksujem ja. 54 kg, Ace Rusevski. 51 kg, Slobodan Kačar. I 63 kg, 63,5, poluvelter, Tadija Kačar. Koja su to imena? Šest velikih imena, svi kao ono krva bajka desankama, isto smo rođeni, razumete, svi ista generacija, prvi put na nekom takmičenju uopšteno, izuzev možda ako smo neki uvodni mečić ono, odboksali tamo ono, u gradu ispred nekog meča, ako smo, znači to je prvo takmičenje gdje vi počinjete od maltene od dva meča, počinjete, možda imate dva meča, budete prvak regiona na prvenstvu Jugoslavije. Tako da ja odmah po završetku, to je 73. godine, čim se vratim, to je bilo, završio se u maju, kraje maja, 9. juna. Oni mene stave u prvu ekipu da boksem protiv protivnika koji je bio naš najbolji bokser u MUVA kategoriji u tadašnjoj Jugoslaviji, koji se zove Džafar Lišanović iz Prokupe, koji je bio repstivac i koji je učestvovao iste te godine koga sam ja autobus nas dovozio da gledam. Dovozio je klub, to je plaćao. Mi dođemo u autobusu, odgledamo prvenstvo Evrope u Pioniru, 73. i da gledam tog Džafera Lišanovića. Ja kažem, ovo je nemoguće, da je ja. Opet dete, razmišljaš, ono dečačka. Ova je jači, ima veće mišiće, ima ovo. Da bi ja odboksao prvi meč, izgubio, naravno, izgubio, ali ja sam odboksao cilu, nešto je to za mene bilo. Kao da sam pobedio olimpijskog pobednika. I onda sam, no, naravno, shvate, jer sam ja imao u glavi mišljenje da je on, prebiće me, od dečački ono, znate, ipak ste vi nezreli za to. Tako da se sjećam toga kao da je juče bilo. Pričao sam, on nije ni znao da je boksao sam. Kažite mi, kada govorimo o stilovima, vi ste celu karijeru proveli u poluvelteru. To je kategorija koja je tu negde, ono što se kaže, na sredini, je li tako? Znači, ima dobrih udaraca, jakih udaraca, ne toliko nokauta kao ovim tešim kategorijama, međutim, boga mi, brzi ste, ima tu dobre razmene udaraca. Kažite mi nešto o stilovima koji su praktikovani tih godina i da li uopšte postoje neka razlika u odnosu na danas? I uopšte koliko ima razlike u stilu? Pa nema, u odnosu na danas nema niko. Evo ja gledam sad, ja sam baš ovo dobro propratio, pa pite, čekaj, rekao, da li ja to dobro vidim? Vidim da sada je veća, što se tiče nekada, kako da vam objasnim, nije bilo toliko tolerancije. Pre se davale javne opomene, odvajanje ruke od brade, malo šire, dva puta davam javne opomene, međutim vidim sam se, ovdje to vidite čep, onaj klasično da ga udari otvorenom rukavicom ovako vidi. To ili ga opomene ili ne opomene, ali što se tiče to, to je to. Boks je boks, ne možete vidjeti, izmislite toplu vodu. Ništa, sad neko će spustiti ruke, neko neće. Ja sam, ne ja, nego isto i Bratislav Ristić iz Prokuplja, boksu je dječko, otvorim gardu, tako je boksu njemu lakše kao i meni. Nisam ja baš stavljao glavu na izvolite, kad treba ja se branim, dignem ruke gore, ali lakše mi je bilo kako nekom najveće. Neko jede ovako, neko ovako. Znate u čemu vam priča? Da, vi ste imali običaj da spuštite. Ja sam da spustim ruke, imao sam moj neki, ja sam ga, ajde, mogu bi se zove moj taj dekak, dupli dekak, stavim ruke. Ja sam bi uvijek napadao i radio sa ovdje. I primu udarce tu. U stvari, ja sam se štitio. Ja primim dva, tri, primim ja u toj razmini. Naravno, ne možete vidjeti da sve pokrete. Ali sam bio tako brz da sam ja mogao da mu vratim odjednom iz jedne serije po 5-10 udaraca. Ja sam koristio ono što znam. Naravno, onaj protivnik, on misli da je sad sam ja gotov, a ja i bio sam, kao što sam rekao malo pre, uvijek sam bio maksimalno spreman. Ja sam, isto sada, ja gledam ove takmičare, nešto nisu mi najbolje spremni, ali uglavnom trening i samo trening, to je
Da li mislite da se ranije više trenirao? To priča mi sa ljudima iz ostalih sportova. I futbala, košarka i tako dalje. Imamo se kao se ranije više treniralo. Mislim, pa što to ne mora da znači da sad imate vi bolje rezultate, ali baš me zanima ako možete napraviti neku paralelu. Pa znate kako, ja kada bih bio trener, ja bih samo njima dao, jer ja boksere, svaki bokser koji je već bokser, koji je došao na ovom svjetsko, koji je kandidat ili ide na svjetsko, evropsko, ja njega malo te nema šta da nauči. Njega mora da spremi maksimalno i psihički, da on ima poverenje. Ne znam šta je to, ja stvarno ne znam, ja ne mogu sada da kažem. Ljudi, naravno da je novo, ja sam razgovarao sa trenerima. Sada dođe, on mi kaže, meni priča trener, dobro. Kaže, on mi kaže, ma šta, kaže, ja to znam. Kaže, ja mu kako da mu objasnim da to ne valja što radi. Znači, promenio se jedan poštovanje. Ja sam pušio, ali ja kad vidim Čika Brunu pokojnog, ja cigaru bacim iz poštovanja prema njemu i prema, da ga ja ne obrukam pred vama, da kaže, kakav ovaj vidi, ovaj puši ispred njega. Razumeš, nema poštovanja. Ovo je drugo vreme. Da, malo se promenile stvari, definitivno. U tom smislu, da, kao, naravno, mi živimo brže, a ošte i ne ljutim se, ne mogu ja da kažem, sada vratim ljude 100 godina unazad. Mi smo era kompjutera, čuda, ja i ne zameram, to je takav život i... Dobar, ali ko je pravi kvalitet i ko prihvata sugestije, on na kraju i pobedi bude najbolji, tu nema priča. Upravo to priča. Mada oni vole, ja gledam kad odem tamo ispred, i ja i kad im pričam, ja njima nisam ja opet da se ne radim, ali im objasnim ovo, oni hvala Čika Mirko, ja sam isto... Uvek, što kaže, od pametnijeg, ono ko zna, morate od njega da čujete nešto. Kažete mi ovako, dok ste bili u Radničkom, da li ste možda bili prvaci države u tom periodu kada ste vi boksovali za Radnički iz Kragujevca? Eto, pa vidite, pošto ja malce ne u boksu, u mojoj karijeri osvojio sve, pa apsolutno sve, nisam bio nikad prvak, sa mojim, ja pričam sa mojim klubom, moj klub je bokserski klub Radnički. Ja sam jedne godine otišao kao pojačanje, odboksao 9 mečeva za Gošu iz Smederevske Palanke i bili smo prvaci Jugoslavije. Imam ja tu, ali nisam bio sa klubom onaj koji je meni u srcu, to je Radnički Kragujevac, na primjer. I ovo je klub bio moj, ja sam boksao njih kao da je moj, ali moj klub je Radnički Kragujevac. Tako da nisam sa Radnička, bio sam u Goši iz Smederevske Palanke. U tih 10-12 godina koliko ste bili, ili možda čak i više, u našoj ligi, ako možete nas podsjetiti više zbog gledalaca, ko su vam sve bili protivnici u vašoj kategoriji iz ostalih klubova? Čisto se podsjetimo. Pa, na primjer, eto, naprijed mogu da kažem s kim sam ja boksao, naprijed nisu mi bili protivnici, mi smo drugari, nismo šali se. Ne protivnici, naravno, nego jaka imena su, ja ću od jaka imena, samo da kažem da bi, naravno, i gledalci vidi da znaju da se sjeti, kako je to bilo. Bratislav Ristić, Miodrag Perunović, Mehmet Bogovici, Bajra Hašani, bio neki Dino Kutić, Petrović, ba bilo je strašnih boga, Acer Rusevski. To su bile meče gde se živi, gde se danima priča o tome. Oni stave tamo, napišu 3 najzanimije borbe, Puzović, Rusevski, to ceo Kragujevac, oni žive za to, oni ne spavaju. Kad će dođe? Znači, bilo ti, sad možeš zaboraviti, ba mnogo, Draga Vasilji Durunga, sadašnji selektor ovih omladina, sa mnogo ljudi sa boksom, sa mnogo ljudi. Rekao sam, mnogo, mnogo. Mujo Bajrović, isto naš šampion, koji je osvojio 2 medalje na evropskim prvenstvima. Vukašin Dobrašinović, sve ljudi osvajači medalja, nosioci tih nacionalnih, ne tih, nego nosioci nacionalnih priznanja. Sigurno zaboravaju, ali nebitno. Dobro, i ovo je sasvim dovoljno, čisto da se podsjetimo. Ne, ali kaže, koliko su to jake imena bile. To bi baš ono jake imena. Tada su i bokserski turniri koji su organizovani bili zaista izuzetno jaki. Znači, imali smo turnir u Beogradu, imali smo turnir, ako se ne varam, i u Skoplju, Zlatni Gog beše. Da, da, Zlatni Gog, koji je sad za 5-6 dana ponovno. Da, znači i dalje su država, je li tako? Da, za 5-6 dana pozvani smo, u stvari 10. ili 12. počinje u Skoplju, tradicionalni Zlatni Gog, Boga mi dugo treba. Da, znam da je također bio izuzetno jak Strandžad kup u Sofiji. To je najjači, ja mislim, najjači u Evropi bio turnir Strandžad, pa je poslije možda mogla da dođe Zlatna rukavica, ali Strandžad je broj 1. Ako se ne varam, vi ste osvajali i Zlatnu rukavicu i Zlatni gong. Zlatnu rukavicu sam osvojio, petostruke sam osvajao Zlatnu rukavicu, najviše u bivšoj Jugoslaviji, a naravno i u Srbiji, dobro. I osvojio sam jednom Zlatan gongu, ja mislim da je 82. Ne mogu se setiti, ali mislim 82. da je bilo u Skopu. Te godine sam osvojio Zlatan gong, Zlatna rukavica je bio 82. na prvenstvu Evrope i prvak Balkana i Jugoslavije. E sad, kad je reprezentacija u pitanju, kada ste ušli u reprezentaciju?
Znači, pretpostavljam da ste probušio Oblanjinsku, naravno. Ne, ja Oblanjinsku nikad nisam je bušio. Ne, bio sam Oblanjinski prvak Evrope, otišao na prvenstvo Evrope 76. bio Oblanjinski prvak Evrope. Posle toga, a pre toga, pre odlaska na to prvenstvo Evrope 75. godine, ja sam ušao u reprezentaciju, prvo boks Jugoslavija Kuba, boksovali smo u Osijeku. Ja sam tada pobedio Kubanca, kako se zvao, nemam pojma, Kubanca, da bi odmah posle jednu par, možda posle 20 meseca, ponovo boksovao Jugoslavija Poljska u hali Pionir protiv prvaka Evrope Tomčeka, isto boksovao odlično. U stvari, ja, mislim, jedno zanimljivo se, u ekipi Poljske boksovao prvak Evrope, zove se taj Tomčik, Richard Tomčik. Međutim, pre toga mi smo boksovali, tako ja uđem u reprezentaciju, šta to znači? I govorim ovim momcima isto, vi kad izgubite, vi ste pobedili. Naravno, pod uslovom, kad date sve od sebe, date sebe na ringu, to neko primećuje, ima tu ljudi koji to gledaju. Nema veze što ste vi izgubili, možda vam nije odgovaralo, ali ste vi kvalitet, pokažete nešto. I ja u Nišu, iz Beograda, pošto je malo pre mene, isto Beograd, centar, ovo i mi krećemo, bile to jake turnire, imaš u 4 grada. Beograd, šta znam, i ja sam, pa da boksim u Nišu, autobusim i idem. On se ovako kao ja ga gledam, kao pa niže. Ja klinački još ovo razvijem, mladalački. Ma šta, ja sam jači, bolji od njega. Pa ja će, da bi došli, hala u Niš je bio grad boksa, od uvek je bio grad boksa pun, čajer je bio uvek prepun tu. Ne možda još tada si pušilo, to je kao dimna zavjesa, ne vidi se. I kad sam boksao, fenomenalno sam odboksao, neverovatno sam odboksao u meču. Međutim, izgubim odluku sudija 3-2, ali to ne bitu, uopšte i da sam izgubio 5-0. Ja sam tako briljirao, ali izgubio se, ja sam izgubio. Mene su odmah Bruno i pozvali reprezentaciju. Pa kažem, i ovim objašnjam, znači dajte sve od sebe, ostavite sve, dajte sve to što imate, ostavite sve. Nemojte mi poslije, e, trebao sam levi, trebao, to što si trebao nisi uradio, znači sve što si trebao ti si pokazao gore. A zato daj sve od sebe. Znate, sami su u sportu sve vrati. Tad ste izgubili, ali ste dobili sljedeći poraz. Mnogo dobro. Ja sam tada, ja sam postao poznat posle tog poraza. A kažete mi ovako, 76. godine, rekao ste, bili ste omladinski prvak Evrope. Da, u Izmiru, to je u Turskoj smo bili. Dobro, to je sjajan rezultat. Pa, tad sam ja, kaže neko kad me bija, kada to mi najdraže od svih, me daje najviše to, on kaže zašto. Pa zato što ja do tada niko nije znao i niko nikad nije bio, ja sam prvi omladinski prvak Evrope u Jugoslaviji, onaj bivša zemlja. Znači imali smo parova koji olimpijski, sve smo mi imali. I olimpijske, i evropske, i sve, ali nismo juniorskog prvaka Evrope imali. Ja sam prvi. Tako da su svi mediji što postoje, onda ja rekao, da li je ovo normalno? Znači kad izađem, to samo meni piju jednog, onaj guro, kako juče, niko mi nije poznao sad u jednom. To te izbaci u vrh, u orbitu. Sad na vama je da li ćete vi da budete kometa koja ste proleteli ili ćete da budete zvezda koja stalno sija. Evo, ja sam bio tu između, nisam, od Bogu i da kare mi, aj sad, ne da ne budem nezbrug, pa nije baš, pa i sijao sam, to je 10. godina. 7 godina sam ja bio zaredom osvajač medalja. Svako prvenstvo, znači ne postoji prvenstvo. Samo jedno prvenstvo u mojoj karijeri, koje sam bio, nisam osvojio medalju. Ima kod nas boksera koji su bili na više prvenstva, pa nisu osvojili. Da, imate kontinuitet, to je najbitnija stvar. Kažete mi, Same, se sećate koga ste dobili tada u finalu omladinskog, juniorskog prvenstva? Je li možda postao poznat posle taj bokser ili ne? Nije, nije. Ja sam ja posle Vlado, isto mislim Vlado. Bio sam u vrhu evropskog boksa. Ne znam, nego rekao da nije možda... Rumun je bio, Rumun. A Rumunik? Rumun je bio, sad kako se zove... Nebitno, nema, čisto rekao da vidim. Ne sećam se. E, ovako, znači, to je 76. godina, 78. godine je drugo svetsko prvenstvo, koje prvo je bilo u Havani 74. i Beograd je bio domaćin. Kakve su vam bile šanse da budete učesnik tog svetskog prvenstva? Pa bile su, svako ima šansa, svako mi je data šansa. Međutim, na prvenstvu Jugoslavije 78. godine koje se održavalo ovde u Beogradu, ja sam u finalnom meču izgubio od pokojenog mog dobrog druga, tada od uvek, on je moj protivnik, ali mi je dobar drug, odličan drug, Sreten Mirković, poznati bokser. Tako je. Listo legendarni bokser, nažalost, rano je preminuo. Ja i on smo boksili u finalu, on je mene pobedio. Po svoj nekoj matematici, logici i naravno nastupit će na ovom. Međutim, on je nastupio. Onda ja sam računao, ako nije on, onda bi trebao ja, nisam ni ja. Onda je došao Mehmet Bogovci. Mehmet Bogovci, jedan izvanredan bokser, izvanredan čovek, izvanredan drugar i dan danas moj, koji je imao najteži žreb na tom prvenstvu, na prvenstvu sveta, najteži. Pobedio mnogo strašne protivnike, glava boli.
između ostalo i prvaka sveta i ne znam šta, i došao do finala. On je opravdao sve, svaka njemu čast. Mislim, nema rasprave. Tako da za mene nije bilo mesta, niko mene nije pomenuo. Zašto bi je pomenuo kad dečko osvojio srebrnu medalju vicešampion sveta? Šta je to sporno? Ništa nije. Tako da, eto, pozdravljam i Memeta, mog drugara, i to je to. I ono je vrlo zanimljivo, znate, kad pričam sa fudbalerima iz tog perioda, oni isto, neki su igrali, neki nisu, ali opšta je ocena, mislim, to važi za boks. Kaže, koga god selektori da su uzorni, ne bi pogrešili, pošto je bilo toliko dobrih boksera, to je fudbalera, da je to neverovatno. Upravo tako, ja kažem. To je nekada, kad imate kvalitet, dođete u problem. Tako je. Uđete, to je veliki problem. Koga da uzmete? Uvek će da se nađe neko ko će da kaže, ba ne, a zašto njega, ja sam bolje, ja ovo. Ja ne. To nek radi onaj ko je, isto, ja sam, evo sad je bio problem. Pa neke trebali da imaju sparing. Ja kažem, pa šta je vama, ljudi? Mora on da ima. Evo upravo kako mladi. Ne sluša on trenera. Alo, dečko, ti imaš javni sparing. Pa znaš, ja sam prvak Jugoslavije, Srbije. Šta si prvak? Pa će da sparinguješ, neću. Evo ti tamo, ostavi ključnu recepciju, uzmi svoje stvari, idi kući. Znači, ja pokažem kako to je. Ja odlučujem o tome, ja sam trener, ja sam stručan lice. A ti si tu da slušaš kom. Kapira, kao što mnogi su bili. Bio je Mikan Popović, pokojni prvak Jugoslavije, učestvovao na svjetskom prvenstvu. Isto, primjer jedan. Ubacili su Dragomira Vujkovića. Čovjek, da nije bio stresa, bio bi prvak sveta. Pobio one ljude, čovjek sa 80 kg i Van Halena i Stojmenova iz Bugarske. Razumete, on je opravdao to. Šta je tu sporno? Nije ništa sporno. Međutim, kažem... Da, pa dobro, to će uvijek da bude. Uvijek, da. Kažete mi na drugu stvar, to stalno pitam sve vas s kojima mogu da pričam. Kako tumačite to da smo mi tada od šest finala svih šest izgubili? Mislim, ja znam da su bili neki mečevi gde objektivno u našim bokseri nisu imali šanse, ali sećam se, da li je Ristić, Šaćirović, pa možda čak i Perunović, da je bilo logično da dobije otprilike? E, iskreno da vam kažem, pošto ja najviše, ja zovem sudije i u našem boksu, kad je bilo jugoslovenski, sada srpskom boksu, u ovom evropskom, balkanskom, rak rana toga sporta. To ja stojim iza toga. Ovdje, evo, malo pre sam rekao da izvanredno sude ovo je prvenstvo sveta. Nije bilo drastično, niti krađeno. Znači, dobro. Ali za mene su oni. Odgovorno tvrdim. Znači, kako god da pogledate, na tom prvenstvu sveta, Fazlija Šaćirović je trebao da osvoji zlatnu medalju. Bez pogovora. Ne da je on tu pa da se nešto navlači. Znači, pobedio. Miodrag Perunović pobedio i treći ko je tu bio da pobedi Tadija Kačar. Međutim, ja mislim. Sada su oni rekli, aha, sad je to rano. Prvi izlazi Fazlija Šaćirović. Ako damo njemu neka kalkulacija, onda dolazi i oni su redom jedan po jedan otpadali. I kad su došli do Vujkovića, tu na primjer, tu ne može da daš jer boksa sa Stevensom. Naravno, ne može to ni bog da, jedino šta ja znam kako imamo. Kapirate? Znači, nešto se desilo. Šteta što nisu. Ne, šteta što nisu. Oni za po meni jesu, jesu bili bolji. Iskreno, ja pogovorim objektivno. Ja sam uvijek objektivan i kad znaš, to što je on pobedio, ja volim. Ali po meni, kad nije, ja ću kažem, on po meni nije pobedio. Po meni, ja pričam opet po meni. Po meni su njih trojica, znači Fazlija Šaćirović, Miodrag Perunović i Tadija Kačar oštećen, trebali su budu prvaci svijeta. E, sad. Idemo sad na ovo velike takmičenje gdje ste uzimali medalje. Evropska prvenstva, tri puta, tri medalje ste uzeli, 81. 83. 85. ako se ne varam, je li tako? 81. 83. srebro, 85. bronzu. 81. 83. ako se ne varam, imali ste istog protivnika u finalu. Istog, da. To je bio Rus Šišov, je li tako? Valeri Šišov. Ja sam jednom iskreno rekao, kaže jedan, pa kako? Ja kažem, nije on bolji bokser od mene. Mi smo bokseri, ja kažem, bokseri smo tri puta smo i bokseri. On je mene pobedio u polufinalu isto, gdje bi ja bio svjetski prvak u Renault u Americi na polufinalu. 82. 80, ne, 86. godine. 86. tako je, da. Znači, bio bi tri puta. Ta sam možda i bio naj... Ali hoću da ja kažem, rekao, onda sam... On mi toliko nije odgovarao. Da bi ja brzo shvatio, ako boksio pet puta, ja šesti ne bi ni izašao. Jer nije mi odgovarao. I tvrdim i dalje, tvrdim odgovor. On nije bolji bokser, ne zaviš. On ne smije se pobije sa mnom, niti bilo šta, ali... Ne odgovara mi, to je to šta da je. Ali dobro, šta će. Ja to što sam nezadovoljan sa tim drugim mestom, ali ipak i to veliki uspjeh, biti drugi na prvenstvu Evrope nije mala stvar. Treba tu mnogo krvi, pogotovo u boksu, proliti znoja, treninga, odricanja, da bi došli do baš onog.
Ne, opravo smo sad pričali kad su bile olimpijske igre u Tokiju, pa sad, ne znam, kad su u pitanju sportovi tipa judo i tako dalje. Ima 16 ili 30 dvojica takmičara, ali oni su svi toliko blizu tu da svako može da bude maltene svetski prvak. Tako da stiče situacija u boksu. Imate veliki broj takmičara koji su tu negde, je li tako? Tako da... Ima, da. Naravno. 85. ste uzeli bronzu. E, meni je žal 85. najveća zato što... Evo, ja sam sada sebe, znači kad smo ušli u Budimpešti, ja kad uđem prvo, uvek, tako mi je to u glavi, bilo koje prvenstvo sveta, evo ja pogledam gdje stoji ono pobjedničko postoje i vidimo na tri broje, 1, 2, 3. I kažem, kako ovdje, bit će dobro. 3, to je, znači za mali broj odabrano mesto gdje će se popnu. Međutim, kad se popne na treće, kod da sam bio zadnji isto. I na drugo kad se popnem, ja takav osjećaj imam. Te godine sam vidio sebe na prvo mesto. Nije došao Valeri Šišov, dovoljno mene. Ja sam prvak, ovi drugi nema šanse mene niko da me povede. Da bi ja u prvom meču, ne katastrofalno, ja sam smeo pričao, ja boksem, čovjek me pove grk neki, to je kao da sam boksao sa nekim iz Urdulice, ono bez veze, pa ne znaš što. Međutim, čovjek me pogodi, jedva se oporavio, ali nema veze, ja njega bijem odmah prekid početak druge runde. Da li je to ostavilo traga? Da bi ja sljedeći meč izgubio od Mađara, naravno domaća publika, nije me... Pobedi, čim sam izgubio dođe, nema tu sudija, jer ja da sam briljirao, da sam boksao, ja sam ja s njim boksao sa tim istim mađarskim predstavnikom. Boksao na Zlatnoj rukavici pre toga jedno 7-8 mjeseci. Gdje sam se ja igrao sa njim kao dete, ono u obdaništu kad se igra sa njim, ovako malo šamar ovoga. Izgubio meč. Izgubio sam meč. Da sam njega pobedio, bio prvak Evrope. Da, nije niko, kapirate, nije došao... Najbitnije nije došao ovaj, kako zove, Valeri Šišov. Malo ste se i opustili zbog Šišova, moguće da je bilo i to. Dobro, o tome nije, a verovato je to. Ja sam sebe vidio na pobjedničkom polu. A boksu, a u finalu sam trebao boksu sa Menertom, s kojim sam boksuo polufinale na prvenstvu Evrope u Varni, u Bugarskoj. Ja sam, ono, fenomenalan meč bio, pobedio njega, ja pričam. Ja sam sebe vidio, ja tvrdim, ja uvijek kad izađem, ja mislim da sam najbolji. To je kad me pobedi, ja kapa dole. Ali ja ne dam da imam bolji premeča. Ima dve ruke, dve noge, kao ja, kako bolje, ne razumijem. Svašta se dešava. Možda bude i ovako i onako. Znači, ostavite ono da se ne vraćaš. Sam rekao i što savjeti, ostavite gore sve, bio bolji. Šta, nad popom ima pop, tako se kaže kod nas. Apsolutno. Uzeli ste medalje na dva svjetska prvenstva 82. godine. Ne mogu sjetiti gdje je bilo svjetsko prvenstvo 82. u ovom trenutku. 82. godine je bilo u Finskoj, u Tampere. A, u Tampere. Tampere, 82. a 80... da... 86. je bilo u Americi, bilo u Rinovu. Svjetsko prvenstvo? Da, svjetsko prvenstvo. Ja se izvinjam. Svjetsko prvenstvo 82. je bilo u Minhenu. U Minhenu. A u Nemačkoj je bilo? U Nemačkoj je bilo u Minhenu, a 86. u Rinovu. U Americi. Da, da, u Americi. Tu ste uzeli dve bronzane medalje, dakle stigli ste do polufinala. U Minhenu sam izgubio od Garcije, koji je bio prvak sveta. Odlično ima, mislim, tu ima i snimak te borbe. Odlično sam, fenomenalno sam boksao. Mislim, stvarno, u jednoj stvarno izjednačnoj borbi, opet ja pa ja, ko mene ne postoji, ja ne volim boksao, a 90% boje. Te ne znam, ne zaslužio 3-2, da li 3-2, 300-0 meni, da se pobedi, izgubi, izgubi, dođe, nemoj pričaš. Ja sam izgubio od Garcije, izgubio sam i... Ja ne znam, a rekao sam, od Šišova 86. u Rinovu. Prema tome zasluženo su me pobedili, ja da sam bio bolji, da sam dao više, oni bi dali mene i gotovo dođe. Kažite mi, Kubanci su tih godina bili neverovatno dominanti. Su oni zaista bili toliko dobri? Jesu. Ili su ih malo sudije gurale? Ne, bo ne, oni su briljirali. Toliko, ali samo da vam kažem, pošto evo pratim sad upa, ne mogu da... Pa dobro, to je dosta godina prošlo, dosta su oni vladili, oni su osvojili preko 150 medalja, što to neće niko da je dostigne dok sam ja živ, sigurno, Kuban, mislim na boksarsku naciju Kuba. Da. Gledaj sad, to je smešno ovi Kubanci. Pa Kubance sad, ja gledaj, ja ne mogu da verujem, pobedi ga Indija, sad da vam ne pričam koji pobedi, ja ne mogu da vam prijam. Okej da su oni u ekspanziji, indijski boks. Da, vidim da su oni, da, ovako u MLS ekspanziji. Ima ih dosta, ima ih sigurno ostalo je sad, ja mislim, u današnjem programu ili sutra ovo do finala, ostalo ih sad 7, 8, 10. Koliko ne znam ja, mnogo ih ostalo. Da, da. Hoću da kažem, ali opet to bilo nemoguća misija. Da pobedi, pa gledaj ljudi, Indijac, gledaj Indijac, prebio ovoga, Rusa, ovoga Kubanca. Neverovatna stvar, nije, više nisu to ti Kubanci. Nekada kad je bilo. Nije bitno da kakav prvak sveta ili olimpijski, ta jede živu decu, nego bilo koji Kubanac da dođe ovdje na Zlatnoj rukavici, oni sve počisti. Sve.
Toliko su bili jaka sila, sad to ne. Jesu oni tako i fizički imaju predispozicije i dobre trenere ili... Znate kako, oni su uzeli, oni su preuzeli, oni su počeli tako što su doveli Ruse i Rusi su tamo njih obučavali i oni su prihvatili, ali zbog njihove građe, vidite kako su oni vretenasti, tanki dole u nogama, uski ovde u kukovima, a jaki gore. Znači njima je sva težina gore. I ono kad ima 60 kilograma, njemu je gore, na primjer, 40, dole 20. I on je jak. A kod nas je nekom deblje noge, pa dole ima više težinu nego gore. A gore, razumete, baš su ono miširi, jake su bile. Znači građani su savršeni za to. Savršeno građani, školu su, nije to bilo tipično, nema pojma sa ruskom školom, nešto između, verovatno prema njihovim onim, prema njihovoj toj, imaju odličan boks. Tako je. I dođu smo do olimpijskih igara. Kažete mi, 80. godine bila su olimpijske igre u Moskvi, kakva je bila tu situacija? Vi tad već imate 24 godine. Bio sam naprijed, tada smo, ja mislim da je bilo nas troje bilo u kandidate. Bio je Bogojevci, ja mislim da je bio, ne mogu sjetiti, da li bio onaj neki Dino Kutić iz Pule i ja. Možda je bio četak, ne, bili smo na priprema tu. U Laku je išao Rusevski, Bogojevci su odabrali u polu velter i to je to. On je otišao umjesto nas, nije donao medalju, nije donao ništa, ali dobro, to je to bilo, šta da radim. Međutim, učestvovali ste 84. godine u Los Angelesu, tu ste uzeli bronzanu medalju. Kažite mi samo, koliko ste dugo imali pripreme pred, recimo... Olimpijske igre? Da. Najprej, ja sam apsolutno otišao bez ikakvih pripreme na olimpijske igre. Evo, šta se desilo sa mnom? Pošto sam ja sam malo i planski planirao. Tada se u našoj zemlji, u Jugoslaviji, koja se zvala Jugoslavija, sportista, kad je na osluženju vojnog roka, on ne može da se bavi sportom. On može da trenira, ne možda, nego može da trenira kao i svi obični vojnici, ali ne može da se ide na takmiče. Oni su doneli tada, te godine, prvi put da oni mogu da idu na velika takmiče, na evropska, svetska i olimpijske igre. Da, jel vi dok ste bili u vojsci niste smeli da idete u inostranstvo? Znam da je bilo to neko pravilo. Ne, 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 nije smeli da izađe vojnik. I onda su doneli tu odluku. I onda sam ja otišao na osluženje vojnog roka ispred olimpijade. Pošto sam ja normu ispunio, bio sam drugi, imam već sa drugi, ja automatski idem čim sa drugi na prvenstvo Evrope, 83. godine u Varni, znači ja idem na olimpijske igre. Ja sam onda izabrao taj trenutak, a zadnji mi je bio, pošto ja već imam 28 godina, da odem da oslužim ono što treba da oslužim zemlji koje više nema. Ali ja sam morao tada, kao što ste i vi, verovatno, ili šta ja znam koliko nas, milijone, milijone. I onda sam otišao tamo. Naravno, tretman, ja sam bio u Puli, selektor je bio Mate Parlov. Tu sam imao prednost. Međutim, ja sam tu uvek gledao, šta ću ja sa 28, ja sam Deda Mraz, malte ne, sam sebe kao ono, nemam neku ja voju, ali meni je važno da ću ja da dobijem, trebalo da bude 3 mjeseca da dobijem, ono, pa da idem na pripreme, pa da idem na olimpijadu. Međutim, pošto nekih problema bilo malo, onako nisam ja napravio, nego smo, eto, društvo bilo, pa smo nešto malo popili, smo imali neki udje s kolima, pa smo razkazili, meni nisu dali ni da treniram, niti bilo šta. Tako da, to je bilo ono, baš vojska, nije to sada. Oni me puste, možda je bilo 22-23 dana, tako sam izašao pre toga, puste me i... Pre olimpijskih igara. Pre olimpijskih igara, ja dojel, ja, okej, trening, nije problem trening meni bio, nije meni ni snaga. Vi treba da imate kontinuitet borbi, da imate osjećaj, nije isto... Sparigmati u sali i začinim. To su dva ogleda, to nema pojma. Kao što onaj koji igra, kaže, ali igra futbol. Igra on fenomenalno. Jede loptu na malom terenu, on na velikom ne zna da šutne loptu. To je tako. Znači, tako da nisam imao meče, što je najbitnije, nisam imao meče. Drugo je sparing. Sa tih malih mjesec dana koliko sam ja imao priprema i to, ja sam prezao, još kad sam krenuo, onda to nije bilo kao što sad ima kod nas, pošto mi malo kasnijemo, ali tada je u Americi bilo, pa kao neke kladionice, kaže, na kladionicama Puzović je progledio treće me, ih kad bi rekao, to bilo istine, ja ne znam šta bi dao na ovom svetu. Ipak su olimpijski igre, olimpijski. I mogu vam reći, prvi meč sam imao takvu zremu, ja nisam uložio, od kad se rodi, ne strah, kod me ja njih znaju, moj kolega kakav strah, nego trema tolika, šta ću ja, šta ja mogu kad ne znam, ja već godinu danas sam udaljen iz tog sporta. Ne, nemam pojma, sparingom ja, ali drugo je meč opet ponavljeno. Nemate osjećaj, niste u igri. Nemam, kako da. I protiv Kanadžana sam, Bog ne zna kako se zove, to ne bi to, ali znam da sam boksao. Odlično sam, po mom, ono što je odlično, super. I ja ga pobedim onda, ali inače ja sam bio turnirski. Ja sam iz meča u meča uvek bolje boksao. Svaki sljedeći sam bolje boksao. Zato što ponavljeno. To je pravi turnirski sistem da dižete formu i sve. Ne, ali ja sam, upravo zato što ja kažem i ovima. To je, mora da si maksimalno spreman, mora da si spreman, ne može to svako.
Šta će onaj kad je nespreman? On njemu konce, on pada iz meča u meč. Tako je. Tako da, eto, došao sam do polufinala i najžalije mi je to što sam ja izgubio od protivnika. Evo, ja imam i taj snimak, imam isto, od tog Jerrya Pagea koji je postao olimpijski pobjednik. Ja sam godinu i po dana pre toga boksovali smo, pošto smo imali tradicionalnu Jugoslaviju i Ameriku. Ja sam bio 4-6 puta u američnom boksu. Idemo jednom u Ameriku, tamo kod njih smo kao gosti, pa oni se vraćaju kod nas. Da, to je super bilo. To je bilo super. Tako da, s tim protivnikom se ja sretim u Novom Sadu. Oni su, znaš, to je kao neki ovo... Oni su pitali, zve, ko je ovo, ovo je čudo ovo. Drgav, ja sam boksao fenomenalno i pobedim ja njega. Kažu, ovo je... Ja, eto, da bi ja desilo se posle godine i pol dane, sad ja ne kažem, ja opet, ja nisam onaj koji ja, sve mu nešto smetalo. Nema tu šta ti smetalo. Ti si došao tu da boksi, ja sam došao boksi. Šta njega briga da li se ja trenirao mjesec ili tripe? Trenira se 4 godine olimpijski ciklus. Nisam ti ja kriv, ja sam ti ja poslao u vojsku. Hoću to da vam kažem. Na kraju krajeva, odlično sam od boksa. Ja sam, evo, gledao sam skoro, pošto sam ja imao snimak jedne runde iz naše televizije. Neko mi je poslao iz Amerike gdje je prenosio onaj reporter američki, gdje ja naravno ne znam engleska i ljudi koji su tu bili. Fenomenalno pitanje da sam ja, ali opet ja kažem, digli su njemu ruku, pobedio me, to je to. Ja sam bio, sa tom medaljom sam bio zadovoljan, iskreno da vam kažem. Sa bronzanom medaljom, obzirom okolnosti koje sam imao pre. Ja sam realan, ja ne mogu sada pričati ovo, ja sam ovo, ja da sam nisam, sve što mogu ja sam dao, bio je bolji, pobedio, nijansa, pobedio. Sada mi kažete jednu stvar ovako, dakle, vi ste praktično boksovali od do koje 87. 8. godine, do kad ste boksovali u zemlji? Do 90. godine, to je zadnji meč. Do 90. Da. A da li mogao se živi tad od boksa? Kakva je situacija bila financijski po pitanju toga? Ja ću da vam kažem iskreno, moglo da se živi. Evo, ja ću da vam kažem, opet da se vratim, mi smo amaterski klub, klubovi, bokser je bio amaterski sport. Pa dobro, sve je bilo u tom. Ali to išlo, vi znate, preko Sovke, ovo, ono. Imali smo fantastične uslove, pripreme, more, mislim, odemo na, ne znam, Visinske, svašta smo imali. Imali smo hranarine. To se tako zvalo hranarine. Znači, to je otprilike kao jedna plata. Imali smo platu zato što mi treniramo. Samo što treniramo, imali smo platu. Pa smo imali premije za pobedu. U to je vreme, ne mogu ja sad da vam kažem, ali ja pričam kako se živjelo. Odlično, odlične su pare za pobedu, svakako ko, ako izgubite, nemate ništa, pobedite imate. Revije, kao što su bile, Zlatan Gong, Zlatan Rukavica, Beogradski pobednik, bilo je plaćeno od svega, pa ti klub da, pa ti da, Sovka, grad, bilo. Medalje kad uzmete, isto smo dobili. Nisu to sadašnje. Evo vidite sad, prvak sveta dobije 100.000 evra. Dobro, ali ovo je ekstremna varijanta. Super je što je tako, ali to... Ne, kažem, ali dobit će naš. Naš, ako je prvak sveta od Savjeza, dobit će sigurno 70. Otkud znam, od države. Od države će dobiti, tako je. To tada nije bilo. To tada nije bilo u mom vremenu. Ali govorim, kako se živio? Lepo se živio, znači imalo se. Drugo, ovi turniri, osvajaš zlatne rukavice, to se zna koliko imaš ako pobediš sve meče. Imaš po tri meča. Pobediš ti, šta ja znam, imaš tu svotu, pa onda ako osvojiš to je ekstra, to je glavni trofej. Bilo je, bilo je. Ja sam lepo živio, iskreno. Živio sam odlično. Kada ste završili boksovu karijeru, šta ste onda radili? Kada sam završio boksovu karijeru, sad ne znam, pre završetka boksovu karijeru, ja otvorim jedan lokal. Otvorim lokal u Kragujevcu, dobio, u stvari, to je... Preko sve to išlo preko kluba. To je bilo nešto po zaštitom državi. Normalno to kao daje se Puzović, ovo, ono. Ajde, ovo država dozvoli da se to dogradi, renovira taj lokal. Radili su neki ljudi koji su radili. To nije vaše, vi ste jednostavno iznajmili to. Vi ste bili pod kirijom ili kako? Da, bome. Ja sam to, sad, ja sam to, malteri sam stavio pločice, sve ono što uredio, da ja napravim moj lokal. Dobro. Ja sam to uradio, struju dovedete, to je bilo tada skupo, još ti je da vam ne pričam. Skupo je bilo uopšte da se napravim. Ja sam sve to završio. Kad sam to završio, radio sam jedno 2 godine i onda, sad, ja moram, desi se da se, da se ja spetao sa nekom ženom, ne sa nekom, sa jednom ženom koju sam se ja zaljubio i odio sa njom, ona odio za Nemačku i ja odem ja u Nemačku. Ona je otišla i ja odem.
normalno i ostanem tamo. I sad, pošto sam imao taj lokal ovdje, ja dođem i izdam. Naprimjer, vama izdam i šta ja znam. Tad je bilo, baš ono, bila je zakupnina malo jača. Ono, bilo dobro, to drugačije vreme bilo, Markovićevo vreme. Znači, to je kraj 80. godine? Da, ovo. I ja to izdam, da bi ja posle 5-6 mjeseci vraćam se ovdje, klub dođe i vama, vama kao, oduzmem taj lokal, izbacio vas. Iz lokala koji sam ja sve to ošto rekao. E sad, tu sam ja imao medalje. Olimpijske, svetske, evropske. Naravno, one najvažnije. Šta će stavim ja sa presta Balkana? To meni smešno bilo. To koga dodem ovdje na voždu? Šta će mi to? Međutim, oni su to sve izneli što postoji iz tog lokala, sve. Od toga mi nije ostala jedna kaša, jedna čaša. I znate, odlično, i zna svaki čovjek. Ja nisam pravnik, ali kad bilo šta da dođe i policija, on mora da napravi zapisi šta je uzeto, odneto ispred svjedoka, mora da postoje svjedoci, ne samo da su oni. Oni su mene praktično opljačkali tu uzeti. Ja nemam ni jednu medalju, nemam ništa, ništa, sve to pogleda, ništa, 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 apsolutno. To neko uzeo i odneo? Pa, ne. Ja kažem jedno pitanje iz kluba, verovatno su ti iz kluba. Ili došla jedna banda koja uništa Kragujevački boks. Ja ga pitam, pa dobro, reci mi gde. A on kaže, pa to je stavljeno, kaže, u depo grada. Pa naravno, ako je stavljeno, depo grada, mora da ima pečat, šta je stavljeno. Dana toga i toga donet. Zavedeno, što se kaže. Ma naravno, i to sve, ali digao sam ruke. I posle opet sam otišao u klub i vršio funkciju onog direktora. I dalje sam, ali to je samo zbog imena. Ja direktor, niko te ništa ne pita. Direktor koji... Ja sam šef železničke stanice koji guram lokomotive. Šalim se, ali ne, kažem, to je to. Tako da ne mogu da kažem. Jedino, eto, vi znate da sam ja ove godine, 6. maja sam dobio Đurđevsku nagradu kao počasni zasluženi građanin grada Kragujevca. Što mi je, evo iskreno vam kažem, pored svega toga šta se meni dešavalo i to, pa ništa nisam, ali eto, ali kad se moje ime pojavilo u orbiti, to kad su oni predložili, oni su mi dali. Ali teško je to u svom gradu kad dobijete to. Mene stvarno grad vole. Pa sam imao neka pitanja obično od novinara, jeli, a kako je puzao tamo, ti si bio poznat, pa kao bokser, pa jel neko te kao teo, šta ja znam, znaš, ono, kako te idu pričao. Ne daj Bože da sam se ja negde potuku u kafanu, ja nisam nikad, ili da bilo kakav problem. Pa oni bi skočili, ubili. Znači, nema čovjek s kojim ja ne govorim. Da li on visoko obrazan, da li on doktor nauka, bilo što, da li čovjek normalan, da li kocka, normalan čovjek, razumete, da me ne voli. Tako da mi je to priznanje najdraže što sam dobio, eto, iskreno kažem, baš, jedan kažem, toliko, baš mi toliko znači. Biti pop, da postane vladika u svom mjestu, to je... Nije lako, nadam se. A kažete mi još jednu stvar, vi ste bili, koliko ste vremena bili u Nemačkoj? Jeste bili kratko nešto ili duže ili kako? Pa, Boga mi, ja bi predugo. To mi je najželjih 23 godine koje sam, 23 godine sam ja proveo tamo. 23 godine ste bili u Nemačkoj? Da, isto ja kažem. Bez obzira šta god da se, ja opet kažem, jednak, ne vadi se, ja sam lepo i prošao, ne žalim se što se tiče ni financija, ni ovo, imam od čega da živim. I hvala Bogu, ja lepo živim, imam, mislim, ne, imam, mogu da živim normalno, što je sasvim dobro. Ali da se grad ne seti, da mene, da me pita, gospodine, pa možete vi, evo, imate kod nas da radim, da budem, šta ja znam, imam školu, imam šta, mislim, imam dovoljno škole, mogu budem nešto u hali, da budem... Ja kažem, što mislite biti da cepam kartić, kažem, zašto bi ja to kad ja imam u Nemačkoj više, razumete? Da. Znači, da nisam odio, ja bi ostao, nisam radio, ili da nisam imao da, ko zna šta bi bilo tamo. Tačno sam bio otpisan, razumete? A šta ste radili u Nemačkoj? Super sam imao poslu, radio sam neki kao kontrolor neki, jel to tako, srećan sam u životu. Dobro. Jeste možda tamo boksovali malo ili ne? Ja sam boksao, inače u Nemačkoj sam 80, još dok sam bio ovde, ja sam boksao jednu sezonu u... tamo kod Stuttgarta u Ludwigsburgu, u Leonbergu, boksao jednu sezonu u Bundesligi, vratio, dobro sam uzeo pare i sa tim para sam ja otvorio taj lokal. Taj koji su mi oni oduzeli. Ja sam tamo uzeo, tad imate, ne uzeo, nisam uzeo, nego govorim te zarade što je bile, ja sam tu uložio u lokal i otvorio lokal i počeo da boksam za grad. I u tom ugovoru nešto kao sve da ja ne znam boksim, jer oni bi da vas izrabe ono dok možete da idete. Ja normalno kad sam shvatio da moje vreme je prošlo, da mene ne interesuje boks. Jer najbitnije je to, da znate kada se povučete. To je mnogo bolje nego i osvojite medalje.
sve ono što ste osvajali, ako ne znate, to brzo se zaboravi, samo se pamti ono. Oni bi i tu me uvuk. Ja sam normalno se povukao na vreme, otišao sam tamo i to je to. Ako se ne varam, pročitao sam negde da sada živite na Kosmaju. Da, sada sam na Kosmaju, gore živim. Evo, meni je dobro, šta da kažem. Prezad, mislim, ja zavolio sam to mesto stvarno. Tako da, kao da sam u Kragujevcu. Mislim, stvarno to je. Ono što je jako bitno je da je država zaista izašla u susret sportistima sa nacionalnim penzijama i to je fenomenalna stvar, pošto zaista je ispoštovala sve vas koji ste zaslužili sjajnim rezultatima koje ste napravili na svetskom nivou olimpijskim igrama, da budete na neki način ne privilegovani, nego da budete zaslužni građani ove zemlje preko nacionalne penzije. Stvarno, ovo država što ja nisam to mogao da poverujem. Mislim, vidite, mi to nismo znali. Naprimjer, kada sam ja boksao i moja generacija mi to... Ne kažem ja da bi još više. Sad bi to... Uj, da sam znao, ja bi bio i prvak, majke ti. Pa ja bi bio prvak i bez dinara, još bi im platio. Nego hoću da kažem drugo. Nije se znalo, ali jedan veliki motiv. Mi kako god da pričamo, ipak je novac motiv za mnoge stvari. Evo, sada neću da pravim komparaciju da ti pa ubi čoveka, da ubi celu porodicu za 30-40 hiljada. Nije to, ne vredi valjda život toliko. Vredi, nema para. Razumete šta ću da kažem? I ja kažem ima. Ljudi, sada, pa pitaju, imate 100.000, da ga malo motivišeš. 100.000 imate od ovog AIB-a. Da će vam država 100, to je 200. Da će vam nešto grad, ovo, pa vi kod da ste profesionalci, to nema ni profesionalac, ovi naši, vajni, oni boksuju za 1000 evra. Znači, koje su to pare? Ozbe, ipak to može da bude motiv da te digne malo. Međutim... Ja, kad ste pomenuli profesionalce, jeste razmišljali da se bavite profi boksom? Ne, nikada. Što? Ne, znate kako, ja sam lepo, upravo se vraćam kako ste živio. Živio sam lepo, bolje nego one. Nisam ja, oni su možda mutili nešto, ne znam, mene to ne interesuje boks, uopšte mi ne znaš zašto. Nisu takve pare kako ljudi misle, lako je pričati, mi samo pričamo, mi se više gađamo, vi znate ovdje kako se priča. Niko neće po meni 10 evra, nego svi 1010, a nema ni 20, ni 5 evra. To su priče naše ovdje, tako. To me nije, to me nije interesno. I sjećam se u Nemačkoj, imao sam onaj, on je bio menadžer, inače bio je menadžer Pume, Ante Dujmić, on je vodio ove fudbalere, ali mene posebno vole ovako, kao čisto privatno, družili smo se i on je inače ujak od onoga... Ujak od Tomislava Ivkovića. I ovo meni, da me vodi u Nemačku, ja sve, da ne pričam, uvijek sam se šalio, ali nikad nisam trebao da idem. Mogu sam da idem. Da, težak je taj profi boks. Nisam ja u to imao nešto mnogo pojena, nije mi stvore... Prvak, sada budem prvak Evrope, čega prvak, ko dođe tu? Nisam, nisam. Meni je, što se boksa tiče, amaterski boks, to je isto ko profi, šta? Kažu da je bilo puno talentovanih sportista, ali posebno za boksere, kažu da je bilo puno talentovanih boksera, ali su uvek imali problem ili sa alkoholom ili sa nekim drugim stvarima, pa nisu napravili prave rezultate. Pa znate kako, kao i u svim sportovima uvek imate ekstreme, šta znam, na negativnih ovih činioca, kao što su, pa imate to obično, kada je bokser, pa misli bio se. Ne, ima mnogi drugi gori. Kakvi bokser ste nije, dosta mi je ovo što treniram. Ili šta znam. Predrasude dosta vladaju boksu. Ja, samo da vam kažem što tiče boksa, na primjer, pa kaže, jo, de, kad pomeneš nek majka, normalno majka, svaka majka voli svoje dete. Nemoj molim, de, to bio. To je plemeniti sport, to svakog sporta. A jedan boks, a boks je sport koji je dole pri dnu lestvice po povredama, po dešavanjima nezgode i bilo šta boks. Boks je u stvari, ja boks sam gledao i kad sam boksao, to je za mene šah. Znači ja ga matiram, trčo ga, ali mora, kao kad onaj ko zna, on početi kad navuče, baci mu da bi pojeo onaj. I onda on ide sa jačim potezom, uzima mu veći, razumete, uzima veći zalog. Tako je u boksu, morate glavom da mislite. Vidite to, kada ga vidim ja da je jak, ja, kao ja, nisam nešto bio za moju kategoriju. On može samo ako će, ako je dobar čovjek da dođe da ga zovem, da mi kopa temelje, da malter meša, ja znam da ću ga i šamaran ko majka dete. Kada ga vidim, on ne može, meni je to odgovaralo. Hoću da kažem, ali to je opet nelogično, može od mene više da digne. Ima jaku ruku da mi slomi, mislim da lomi u ruku, ali kako sam ga ja onda pobedio i šamaran? Upravo kažem, to je, morate mozgom da... Znate, moment, kad, šta, kako je to.
Neverovatna stvar, to ljudi dok su mlađi ne primećali, tek kako imaju više iskustva ili više borbi ili utakmica, shvate u suštini koliko je ta mentalna snaga, koliko je glava bitna u celoj priči. Da ne poverujete, to je na kontu ovoga što vi sada pričate. No, najbitnije su. Ma džaba vam sve ako ne, ako tu niste jaki, pucate. Nema tu, ništa vam ne pomaže. To je stvarno istina. Mora čovjek, ja kažem, on je, ja pa s kim bo, ja čeka puzo, i on čim ih pomene ime, ja znam. Kuban, pa šta ako je Kuban, šta to znači što je Kuban? Pa jeste, on ima dve ruke, imaš ti, on ima dve noge, imaš ti, šta je? Ima jedno srce, ima ide. Ali ako imaš ti srce, jako plašljiv si, ja ne mogu ti dam, šta mogu ti dam, ne mogu ništa, ja mogu ti pričam bajke, ovo samo maše glavom, ovako kad izađe, on će da radi isto. Znači, nema to, mora da... Boks je, opet ponavljam, malo specifičan, nije lako naučiti bokser i stvoriti bokser. Pogotovo šampiona. Znate, e sad, što kod nas malo nešto, ja gledam, isto pogrešna taktika trenera. On malo, budući šampion, šta je, tamo dece ne zna ništa da izgovori, tu reš, ti ih već njemu u glavu, kakav šampion. Znaš šta je, kad najbolje od boksa je, ti moraš da mu gažeš da ga posavjetiš, da mu gažeš, odlično, ali nije ti bilo dobro, da mu daš motiva još ovo. A ne, on malo nešto kao, u šampion, ovo to će biti buduća legenda. A onda onaj dečko razmišlja, pa viš ti ja bez treninga, bal te ništa nisam trenirao, viš ti kaže da sam ja šampion ovo, zamisli kad bi trenirao. I onda se zadovoljava time, ide onom linom manjeg otpora. Znači da će manje da trenira, a da bude šampion, to je nemoguće. Razumete šta je u početnoj fazi? Znači ima tu dosta i greške i trenera, naprijed mora da... Možeš da ga drugačije savjetiš, da ga učiš, da on ima poverenje u tebe, da ćeš ti, evo, kao Parlov kad je bio. Naprimjer, meni trener, kakve ja veze imam s Parlovom, naprimjer. Što, će onda me brani? Ne, ali mi mnogo znači što je kad onaj kaže spiker u uglu je Mate Parlov. Ja imam usta kao da će on mene da brani ako mi se nešto desi, a u stvari on nema pojeg, kapira? Znači, morate u glavi da pravite slike, morate, težak je to sport, da vam kažem, kao šah, morate u mnogo mozga da se uključi. Evo, za kraj, pomenuli ste Parlova, mislim da ste negdje izjavili da je on bio najbolji bokser svih vremena, jer zaista on bio najbolji. I šta je to što je ovaj... Pa znate kako sad, šta znači najbolji? Glupo je gledati kategorije, slažem se. Uopšte ne. Mate Parlova je jedan i onda je jedna velika prazina i može da dođe ko se izabere među nama. A znači, Parlova je neprevaziđen, legendarni je Mate Parlova. Po čemu je najbolji? Fanatik, on je nama dao jednu smernicu, naprimjer, kako se trenira. Vidio sam ja to. On nije bar, on je bio, ako ta malo ružna reč, ali nije bezobrazan. Manijački je trenirao, manijak je bio za trening. Znači, rad, rad, sabra. To je jedini bokser koji je uspeo da... On je imao napado stalno da se bije, doživio klasično kao, gde u 90% slučajeva ti je karijera kraj. U 90, najmanje. On je posle klasičnog nukauta od Brauske, onog Dederca u Pančevu, kada je bila Jugoslavija i Dederka su boksuli, uspio da promenom stila, da promeni stil, više neće on tako da kao što je bio, da postane to što je postao, postiguje sve na svetu. I u ostalom što kažemo, slava mu, on je jedan i jedini neponovljiv, a ovo mi je posle, možda pričamo o boksu. To je tako. Hvala vam puno. Gost u redakciji SOS kanala, u studiju SOS kanala bio je Mirko Puzović, naš legendarni bokser. Lepo smo se ispričali, stvarno ste dali mnogo zanimljivih stvari koje se tiču boksa i sa ove i sa one strane, sa strane taktike, istorije i svega ostalog. Tako da vam želim puno uspeha u daljem životu i možda se aktivirate u nekom smislu bokserskom. Sad ne znam, to zavisi ako se neko bude pozvao da pomognete, pošto mislim imate šta da savjetujete, je li tako? Hvala i vama što ste me pozvali, bilo mi je drago. I vašim pozdrav vašim slušalcima, gledalcima. Hvala puno i prijatno. Prijatno.